Dobrodošli na kanal Životna sila. Zdravstvene prednosti banana zasnovane na dokazima. Banane su neverovatno zdrave, ukusne i jedno od najjeftinijeg svežeg voća koje možete kupiti. To ih čini odličnim izborom za sve koji su zainteresovani za zdravu ishranu. Iako su poreklom iz jugoistočne Azije, rastu sve prisutno u mnogim toplim klimama, što ih čini dostupnim širom sveta. Banane sadrže mnoge esencijalne hranljive materije i mogu biti od koristi za gubitak težine, varenje i zdravlje srca. Evo 9 naučno zasnovanih zdravstvenih prednosti banana. Bogate hranljivim materijama. Održavaju nivo šećera u krvi. Poboljšavaju varenje. Pomažu pri gubitku težine. Ubrzavaju oporavak nakon vežbanja. Pune su antioksidanata. Tvrde banane pomažu zaštitu od insulinske rezistencije. Poboljšavaju zdravlje bubrega. Podržavaju zdravlje srca,